Dan, dobar dan, evo nas ovdje ispred barake, napušteni hotel i sad ćemo da vidimo da Ćopi damo, da mu damo hranu. Evo, Nada je već stigla, sad ćemo da vidimo šta se tu dešava, šta treba da mu damo. Ima voda, ima sve. E sad samo da vidimo, pa dobro, on granula ima, nešto je tu jeo. Da će Nada da odvoji šta će da mu da. Tako da on ovdje ima šta da jede. Evo, ima sveže meso. O, to mu je super. To mu je super. Ništa mu više. Nema potrebe. E, ljudi, vidite, ima i granula, ima sve živo. Idemo dalje. Idemo sad u šupu bolničku. Nastavljamo. Idemo dalje. Evo vidite kako ljudi izgleda ta šupa, samo da pogledate, to je napušteno, tu su ljudi nekad bili, gore su nova naselja. Evo je Nada, veliki humanitarac, tu je, idemo u akciju, krećemo. Da. Evo, stigli smo kad smo ovdje zatekli neke pse koji tu dolaze da kradu im hranu, ali mi to podignemo ipak za svaki slučaj, mada mi damo i ovim psima ovdje, imaju oni gore koji hrani. Ali oni dođu, osjete to ovdje šta se dešava i dođu i oni ovdje da se malo ogrebu, da se očešu. E, to vam je to. Neko je pomakao gore kutiju, vidiš ti ovo što se desilo, bogati. Ovo je nemoguće. Vidite, ljudi, kutija je pala dole, ovo nije uradio, ovo nije neka životinja, ovo je čovjek mogao da uradi. Sad ćemo mi to da podignemo. Stani, Nado, samo malo. Evo, ovdje smo ovo sipali, imaju granula, imaju meso, to vam je to. Znači, ova platforma da malo podignuto, da ne bi mogao neko je bio oborio, šta je boga piti. Našli smo sve na podu razbacano. Pa ćemo vidjeti, pratiti šta se dalje dešava. Evo vidite, stavljamo tu sve što možemo, sipati. Voda je sipana, hrana. Ovo je podignuto gore ove kućice. Cicke trenutno nisu ovdje, pobegle su, ali će se vratiti one kasnije, vjerovatno. Evo vidite, hrana se ostavlja. Kad se vrate, da imaju. To je to što možemo. Gore smo podigli. Podigli smo na ovu platformu. Da, jo. Vidite, ovdje imamo i salamu koju ćemo da podignemo. Vidite, to ćemo da podignemo gore. Da. Tako. To je to. Imamo još, da obiđemo, još ima cicki. Šta je to moglo da bude? To je to, eto, vidjeli ste. Imaju vodu, imaju granulu, imaju meso, salamu, sve tu ima, to je to. Mi idemo dalje, ovdje imamo, vidite, imamo neke narezke, ima jogurt i meso, to ide za druge cicke. To vam je to, ljudi. Je možda ne dođu tamo? Mogu onda? Mogu. Oni će se... Dobro je, suvo je ćebe, hej. A? Pa, nema, ovo je sad još malo ovo da se otopi, ja se nadam da i neće biti više nešto. Čekaj da vidimo tam da se rešetke. Čekaj, ovo će za ovu vam cicu kod bolnice. Baš, i sad ćemo da idemo ljudi dalje, vidimo se, čujemo se, podržite sav ovaj rad, vidite ovaj veliki trud, ovdje veliku borbu. Evo vidite, Nada vodi veliku borbu, bori se ovdje, idemo svaki dan, hranimo, sipamo vodu, hranu, granule, meso. Sve živo im donosimo, čak i jogurt. Čekaj. I to je to. Da će tec Julija jogurta, da. Može, ponećemo i jogurt. To je ona cicka što ide polako, njoj ćemo poneći. Ljudi, idemo dalje, nastavljamo.